I pozdrav svima, dobrodošli u još jedan, ovo je kao Bakin uvod, ali nećemo mi to, nego ću kažemo pozdrav svima i dobrodošli u Jungle A2Z, ljudi, druga epizoda, igramo Ari, pričao sam vam da smo započeli, da će bude brutala series, odigrali smo, ove kako se zove, sa Atroxom, iskidali smo game, prošla je premijera Fantazija, tako da nadam se zaista svima da se svidjela. Evo ga game kako je odigran. Izgrmili smo, brat, double aim je upao u bronzu, jebi ga šta se radi. Ali brzo ćemo da izađemo, ovih 10 partija su jako bitne. Tako da ajde da mi izgrmimo sa Ari. Ja sam spreman, nadam se da ste vi. Startujemo red buff, znam da sve vas zanima zapravo koji buff ću startovati sa Ari. Ne želim da startujem blue buff, jer želim da uzimam kasnije raptor, on je samo uzeo stun, dobro da vam je lako. Igramo Dark Harvest, evo su masteri dole, evo možete ih vidite. Ne radim puno damage u ovome, ali dobro, dobijam dobar rish od njega, još jedan hit. To je to, možeš da ideš. Dobio sam jako dobar rish, što je jako dobro, s obzirom da igram Ari. Jer bi imao jako velikih problema, želim da pušujem ovo ka meni. Evo ga. Vidjeli ste masteri, a mi sad idemo na neki dobar play od mladog double aima. Ok, ja idem ka midlane-u. Mislim da ovdje možda on može da umre, meni trebaju dva creepa. Koja bi potencijalno, oni su uzeli first blood, mogu sad ovdje da uzmem jer će oni pasti. Evo ga, drugi. Ok, pogodi je. O bože, pokupimo flash, flashuj se. Pa imala si ga, neee, lošije, lošije. Okej, ide kill za mladu double aima, bam! 1-0, idemo odmah ka botane. Ja mislim da će ovo bude lagan game zapravo sa jednom kda, ali, ali. O što je za gramom, gledaj gledaj kako djuska, opa, opala. Opa cupa, opa cupa, opa cupa, op, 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 ko će brzo, ko će brzo, op, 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 op. Haha. Kako džuska, Mićo. Uhuhu, koliko easy boy. Koliko ne zna, samo ide, samo udri. C9 body, samo idi bre, glavom bez obzira bre. Samo tuci kroz mid bre, zaleti se još koji put. Zašto bre svi jasu igrači moraju ovako da igraju? Igravam bez obzira i sad mu je krivo ovaj Lee Sin što je uleto 15 puta. Ne! Tri uleta, koliko sam lošo ovo odigrao, brate! Kako sam glupo umro. Em što je prošao kroz mene, em što... Jaaa, igra, loš sam. Ne vez, ne vez, dobijamo game, dobijamo game. Koliko ovo ja sam smoran. Znači toliko igra, brate, kao da nema mozak. Ne ruke, mozak. Hashtag, svi nema mozak, ne ruke, brate. Ruke nemaju ništa sa time što uskače 50.000 puta. Jebo to je uzeti top kulu. A vidi se na meni koliko je različito kada igram heroje koje znam i heroje koje nemam pojma kao što je Ari. Idemo na bot. Dropujemo grompa, nećemo radimo grompa da bi probali da ubijemo ove na botlinu. No, je bacio hook. A nemo baš već čak vam lisino, moram da dođem kroz lane. Provam da ubodem nešto, ili vam pogodi hook. Uho, easy kill za easy double aima. Ima promo ispušujemo. Još jedan hit, ne, u trap si ušeto, ne, boostovan na životinjo. Dobro, dobro, živije, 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 umro nije. Imamo mali problem koji se zove Malzahar na toplinu, vidjet ćemo kako će to da funkcioniš, ali to je mali problem. Hajde probamo da radimo dva kampa u isto vreme. Ne znam koliko mi je ovo pametna ideja, ali mislim da jeste, što da ne. Pa brže ću da ih uradim, a ja svakako idem back.
Da, najs. Ok, idemo na botovin. Ono še hook. Stavit ću ja ovdje ping. Na ime Lord. Ali nisu mene vidjeli, sad pitanje je kako su... Da li su pretpostavili da sam ja ovdje? Okej. Nemoj da ga daj boješ. To moram ja da uradim. Šta je bilo ovo Q? Šta je bilo ovo Q, Alexa? Koliko sam loš? Koliko sam loš? Htio sam bacim... Oh my god. Preloš sam. Nije sad kao što je bilo kad sam igrao Atroxa. Dobro, gledat ćemo da vidimo, okej. Mnogo su mi bitni ovih prvih 10 partija. Dobro, dobro, Zoe nosi. Ja se uzdam u mog drugara Zoe. A ovo ima Harald na top lane. Joj. Najsa! Lagano, dobar hook od Brica, dobar hook od Brica, svidalo mi se. Sad moramo se pazim, ovaj Marz ima flash, ja imam multi, ali ako pogodi još neki hook ovako, mi je obrao odličan pick up potential. Okej, on je mrtav. Nice. Ja i dalje imam ult. Ovo nema spell shield, možda možemo ovdje. Čekaj da imamo da li mi je ovo up. Nije, gdje je Lisin? Okej, ja možda nju... Why are you running? Vatam, ja nju vatam, ja nju vatam. Idemo, idemo da brime. Opa! Opa! Opala! Ništa ljudi, prodajemo... Sada da prodamo? Da li da prodamo ovo, brate, da uzmemo... Da uzmemo odmah moralom. Inače, znate što sam im rekao? Znači, taktika, slušajte taktiku. Taktika je da ja njima pričam da sam challenger. Ja jesam challenger zapravo. Ali u svakom champion selectu ja kažem, brate, ja sam challenger. Molim vas, nemojte da tiltujete. Pravim serijal gdje igram sve junglere, to je sve heroje od A do Z. I vidite, oni ne tiltuju. Doduš, malo me podsmevaju, jel te, kad ovako odigram kao ti si challenger, brate. Ali je odlična taktika. Okej, ova je umrla. Dala je ogroman shutdown. Brate, mi ćemo da izgubimo ovaj game od Malzahara. On je 4-0. Okej, ti si mrtva. Nice! Smo izgubili top kovo, nismo. Ovo je otišno sljedeći wave, a ovaj wave je tu. Dobro, dobro. Okej, nice. Mi imamo odličan pick up potential. Znači, Zoe, Ahri i Blitz. Odlična kombinacija. Ej, stižemo ga, neću se flashom, ne moram se flashom. Ali zato ću Zoe da se flashu, ovo nije njen flash. E, sad svi ka Nashoru, svi u Nashora. Dvoje su mrtvi, po 15. put. Molim vas da odradimo Barona, frije. Frije po 15. put, molim vas. Flashback. Ovi nije ni blizu, a on je bacio lantar, nema više. Ej, vidi ovog. Je ovo Baron? Baron, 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 Baron. Idemo na Nashora. Ovo je free Nash. Kako zajeban game. U bronzi double im se muči Sari jungle. Duše, ne vrne bronza. Iako sam počet od bronze, prvi 10 prava bardi. Znači ovo mora da je neki silver 3 recimo. Moram, nema teorije da je ovo bronza. Treba nam Pantheon, ne možemo, ne možemo IT. Moramo da jurimo, moramo da jurimo. End of flashback. Ali ne veze, bolje ne radimo Nashora s ovim ljudima, brate, zajebi, Nash će krene pogreš. Ali kakvi su ludi, evo ovaj lik. Kako je spawnovo ovo sranje, ooo. Opet spawnuje ovo sranje, jebo sam mu mater. Back, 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 trebate trčite back. Da li ona mene uopšte primjeći ovdje? Ne, a? Okej, nestala si. Nestala si kućko, ali imaju ogroman midwave. Okej, imamo još jedan ult. Okej, nice. Flashovi healove.
kakva pičkica. Koliko Ari nije zapravo carry heroj. Dobro, ajmo odradimo zmaja, ajmo zmaja, ajmo zmaja. Ne mogu oni nama da priđu, da mogu da rade naša. Sorry, puse, ja sam ne mogu. Ne, ja sam na botanima. Okej, idem. Okej, ali oni će uzeti zmaja za ovo. Niko ne radi ni jedan objektiv. Nemoguće da nisu odradili zmaja. Znači, nemoguće da oni nisu odradili ovdje zmaja. Ja ne mogu da verujem. Je li moguće da niko ne jebe objektive 2%? Reši majmuna bre. Kako mi je dao zmaja, ja ne znam kako su oni toliko dugo da nisu odradili tog zmaja. Ti nevjerovatno. Ok, oni možda će htjeti da rašuju našara. Okej, najs. Sad dan, najs. Rešili smo majmuna. Da smo morali bacimo flash. Dobro, zaustavio sam ih od našora. Ali moj tim mora malo da su ozbilji. Samo malo da su ozbilji. I mi dobijamo ovaj game. Holy fuck, zašto je ovako težak game? A baš ne želim da izgubim. Bilo bi baš grupa ljudi da drugi game odmah izgubimo. Start it. Vayne, blitz. Samo startite vi to na našao. Samo radite. Blitz, ovaj tankuje i vi radite. I ja čekam nekoga da se zajebe. Okej. Idemo, stižemo da branimo ovaj gun. Jebote, moram da mikromanagujem ljude skroz. Okej, nice, nestoje. Nije uzo bot inhib, ovo je do jaja. Ajmo svi, ajmo svi. Završavamo ovdje game. Caitlyn im je prelošao. I ja sve prelošao, da, ovo je zito upravo. Ja imam multi za 5 sekundi, mogu da one shotujem Kate, verovatno. Okej, kuci. Okej, ja lagano tučem trasha, nice. Nice. Evo ga je. Nice! Double kill! I dobijen game bre. Idemo lagano, lagano. Toliki fokus i toliki tryhard da bi se dobio ovaj game sa Sari. Tako da nadam se da ste uživali u serijalu. Da vam se svidio ovaj game Sari. I ako jeste, obavezno lupite taj like. Subscribeujte se na moj YouTube kanal. I naravno ostavite neki komentar. Recimo hashtag jasuo. Da ne kažem šta. Tako da hvala puno što ste gledali ovaj klip. A mi se gledamo u sljedećem. Peace. Come try your luck, if you think you're in my league.